dva backstage, takozvana soba za čekanje. Danas je 18. decembar i ja ću biti gost, voditelj, komentator u Bulevaru večerašnjem. Znači, snimat ćemo malu atmosferu i nadam se da će to bude sve lepo i prijatno. Idem na snimanje za Best Portal. Ovo je Dušica, Jovan, moj omiljeni snimatelj, koji me do sad snimao već 4 puta za različite prilike. Je li tako? 4 puta. Računam sve, ako i koncert i sve računam. Sigurna sam da će biti jedan divan intervju. Ja ne znam kad ćete vi ovaj vlog da vidite i možda se taj intervju već pojavio. Danas je 21. decembar, potpuno suludo da kažemo tu rečenicu. I čekaj, čudo sam što je 21. decembar. Napolju je kao da je oktobar. Kao da je oktobar, ali kao što bi bio oktobar pre 10 godina. Nije uopšte snežno vreme, nije uopšte zimsko vreme. Bila sam srećna i očinu što sam pakovala poklone. Jedno od najvećih zadovoljstava da kupujem poklone i da ih onda pakujem. Taj cel proces i stavljanje mašnica i divni papiri i onda one divne zimske novogodišnje kese, sve to mi je radost.